Vestima dana dodajemo informaciju da se u selu Gornja Trepča kod Čačka dogodilo ubistvo. Na lice mesta stigle su ekipe policije i hitne pomoći. Tokom vesti očekujemo uključenje naše ekipe sa lice mesta. Zapravo odmah idemo u Gornju Trepču gde se nalazi naš Branko Lukić. Branko, šta si do sada saznao? Marko, kao što si rekao, ovde u Čačanskom selu Gornja Trepča, u kući, sivoj kući koju možete vidite iza mene, u popodnevnim časovima došlo je do, kako smo saznali ovde od komšija, svirepog ubistva, kada je brat ubio rođenog brata sekirom. Kako su nam rekli ovde komšije, nije poznat razlog tog svirepog zločina. Rekli su nam da su braća imala, ajde da kažemo, istoriju prekomerno korišćenja alkohola, ali se za sada ne zna da li je to i zaista pravi razlog ovoga krvavog pira. Na lice mesta odmah su došle ekipe policije, hitne pomoći. Počinilac ovog zločina je uhapšen. Inspektori iz Čačka još uvek ovde pristižu. I to je to što smo saznali od ovde komšija. Oni su svi zatečeni ovim događajem. Nekako je, mogu reći, neprijatna atmosfera ovde u Trepči. I ono još što su nam rekli jeste da braća, tačnije, počinila zločina i nastradali ovde nisu starosedeoci, već da su oni ovde došli u prethodnih 15-ak godina sa Kosova i Metohije. Toliko za sada iz Gornje Trepče. Branko, hvala ti na svim informacijama. Očekujemo tvoje javljanje tokom večeri.